station in terms of the plan. Now, that's just at the tourist mall. Okay. At the day. Tourist mall. No, apostolim dva evanđelja. U paukama stan stade nas poučava o tome da treba da oprostimo uvrede. To je jedna velika stvar koja se stalno spotičemo. I ako smo dugo vremena u crkvama, u crkvi, da kažem, prišli smo, ispunjavamo neka pravila, molimo se, trudimo se, ali ne umemo da oprostimo. I onda to sve nekako izgleda kao uzaludan posao. Znači, plodovi duha su ljubav, mir, radost, dobrotrpljenje, krotost, uzdržanje. Kaže, apostol Pavel, za takve nema zakona. A gde su nam? Pa nema. Nemamo mi te plodove zato što ne umemo da oprostimo jednu prostu uvredu. To je jedna stvar koja se spotiče, a druga je prva zapovest Hristova. Baš u ovom evanđelju što kaže ljubi Gospoda Boga svog svim srcem, svojom dušom, svim umom, svojim i svom silom svojom. A mi prvo poradimo po kući sve što ima, pa ne znam, pogledamo sve vesti i sve utakmice i Novaka Đokovića i ostalo, a onda kad treba da se molimo, onda kažemo, ja izvini, druže Bože, ali snage nema, sad ću da spavam, pa ću sutra. I tako je naša prva zapest. Nema je, jednostavno je nema. Bog nije na prvom mestu našem životu. Pogledajte se kao roditelji. Znači, Gospod je dao svakom detetu anđela čuvara. Znači, o svakom detetu se stara Bog, anđel čuvar, i vi ste treći. A vi se ponašate kao da nema ni Boga, ni anđela čuvara, kao da ste vi jedini i preopterećujete svoje deca sa pretaranom brigom. Sa tom pretaranom brigom ta deca postaju slaba, raslabljena, postaju razmažena, postaju ustrašena od života, jer ih prezaštićujete. A vi sa te prevelike brige razpoznate. Nisu naše bolesti od bakterije virusa, nego od naših gluposti, od tih loših misli i pomisli. Znači, kad imamo pretrenu brigu za decom, od toga se javljaju razne bolesti. Znači, mi se ponašamo kao da je ni Boga, ni anđel čuvara. Briga, znači, je molitva za ono što nećemo. I to je odraz naše neverovanje. Nema veze što smo 20 godina u crkvi. Mi ne verujemo. Niti ispunjamo prvu zapovet, niti umemo da oprostimo uvrede, onda naša molitva je bez ploda i onda mi sa strašnim brigama drhtimo oko naše dece. Znači, sve se vrti tako u tom krugu. Znači, ono što možemo da uradimo, treba da uradimo, a ono što ne možemo, da prepustimo Gospodu. Znači, svaki roditelj, kad nešto ne može, ako kaže, Gospode, ovo ja ne mogu, ja prepuštam u tvoje ruke, onda se Gospod brine o tome. A Gospod će sigurno naći bolje rešenje nego što ćemo mi naći. A mi sa našim brigama samo možemo završiti u bolnici ili u ludnici. I kome ćemo onda da pomažemo? Nikome. Znači, nećemo moći ni sebi, ni drugima. Znači, moramo da se vratimo na te uvek osnovne stvari oko kojih se spotičemo. Zaista da naučimo da praštamo svaku uvredu i svaku, znači svaki čovjek koji je odsečen od Boga, on je kao jedan težak bolesnik. I on više nije svoj, nego igračko u rukama đavola. I to što on govori, ne govori on, nego on to đavo govori. I ne treba se ljudima na čoveka, kako nas uče Sveti Oci, nego na đavola i na greh. Da ustanemo protiv greha i đavola. Ako ne ustanemo protiv greha i đavola, onda ćemo gledati na greh sa simpatijama i onda ćemo upadati lako u grehe. Znači, protiv toga moramo da ustanemo, ali ne treba čoveka da osudimo. Svako koga osudimo, ako se ne pokajemo, upašemo u isti takav greh za koji smo ga osudili. To je duhovni zakon. Znači, to se ne isplati. Zato je Gospod rekao, ne sudite da se ne sudimo. Ako mi stalo nekom sudimo, stalo neko osudimo, Gospod nama sudi od 6. godine pa nadalje, sve što smo sagrešili.
nije više oprošteno. Znači, moramo da se skoncentrišemo na te stvari. Eto, zato su postovi dati u svakom postu, ajde da uvežbamo jednu stvar, da uvežbamo da oprostimo te ljude. I to možemo da vežbamo svaki dan, na posledku dana. Znači, na početku se pomolimo da bi nebo krenulo sa nama gde god smo mi. Svi anđeli i svi sveti su sa nama, ako se mi pomolimo ujutru iz srca. A isto tako uveče se zahvalimo za što nam je Gospod dao još jedan dan i onda se razrešimo od svih tih uvrede. Kažemo, Gospode, oprosti mi sve što sam grešio prema tebi i bilo kome. I oprosti svima koji su prema meni i bilo kako se grešili. Pa se setimo, provučeno, sve vam to piše tamo, ali sitnim slovima u molitvenicima, a odavno su molitvenici vrlo retko posjećeni, ali mi to ne radimo, zaboravimo. Znači, treba promisliti o tom danu, setiti se šta smo sve radili, da smo nekog uvredili, da li neko nas. I onda oprostiti od srca, ako su to naši najbliži, onda se s njima pomirimo, što kažem, na sunce ne zađe, da se nismo izmirili i umirili, izljubili onako iskreno. Ne formalno, da kažemo, izvini, a da u sebi postaje neoprošteno sve. E, mi smo tako navikli, taj farisejski hvastac je baš ušao u svakog čoveka i zato mi sa ljudima kad pričamo lepo sa njima, kad okrenu leđa, onda odmah ogovaramo. Ko ogovara čoveka, ogovara zakon Boži, ustaje na samoga Hrista. A mi to radimo svaki dan, kao dobar dan. A idemo u crkvu i pričešćemo se. I onda kad to ispovedam, da treba svaki put da ispovedam praznoslovlje, i ogovaranje, to više nije ispovest, to je onda opet praznoslovlje. Ako mi to stalno radimo, da se nekaj, pokajati se, znači preumiti se, znači razmišljati na drugačiji više način i ustati protiv greha i boriti se svom silom koju posjedimo da ne upadnemo ponovno u taj greh. Ako tako radimo, pa upadnemo, Gospod će nam ipak brzo oprostiti. Ako se mi ne borimo, onda je to, što kažem, praznoslovlje. Onda to više nije ispovest, nego onda mučimo i sebe i te duhovnike, što kažem, nemojte da vas duhovnici vode sa uzdahom, to vam neće biti od koristi. Za koga nema duhovnik uzdaha? Za one koji slušaju, za one koji su poslušni, za njih onda nema uzdaha kod duhovnika. A ko je od vas poslušan? Ko je od nas poslušan? Svi smo neposlušni. Stalno smo neposlušni. Slušamo 1000 savjeta, a toga ispunimo 2. Ali 980 ne ispunimo. E zato, što kaže, se sve tako i dešava. Znači, onda vi iznuravate vaše duhovnike, vaše ispravnike, vaše... Ako se tako ponašamo, ako stalno jedne iste grehe, što kaže, ponavljamo, ne borimo se protiv toga. Meni, moji prvi starac, rekao, nemoj sine više da se ispovedaš, idi, moli se Bogu, to ti je bolje pametnije, to jedno te isto, to se zna na pamet. Tako da se probudimo, braći i sestre, pa da se, ajde da se uzmolimo i da se borimo protiv ove prve stvari, da možemo da oprostimo, da umemo da oprostimo i uvredu i svaki greh koji nam je nanesen. I drugo, da budemo, da nam Bog bude na prvome mestu u našim životima. Da ustajemo sa njim, da ležemo sa njim, da ga se sećamo u toku dana, kad god je teško, kad god upademo u loše misli, treba da se sjetimo oko Gospoda. Znači, ko se sjedinio sa Gospodom, on ima mir u sebi. A kako se sjedinio sa Gospodom? Pa svetom tajnom pričešća. Pa ne možemo da budemo sjedinjeni ako se mi pričestimo jednom, dva put godišnje ili u 4 posta. Mi smo nesjedinjeni. Čim prođe 3-4 nedelje, mi da se sve isturilo i mi smo tama i onda tama privlači tamu i onda tama govori šta ćete da radite. Vi ćete da slušate sve. I onda se doći i pitati zašto meni je ovo i zašto meni je ono i mora da mi neko pravi neke vrađbine i tako dalje. Ne trebaju nikakve vrađbine. Mi kad grešimo, ima pravo Satana da zbije sve dok se ne pokajemo. Isto je sa vrađbinom. Vrađbina može da deli dok smo u grehu. Ako nismo u grehu, ne može ništa da deli.
Mi ne treba se brinemo ko nam radi vrabine, nego da se brinemo da mi ne budemo u grehu. E onda, što kaže, onda ćemo biti pod zaštitom, pod plaštom gospodina, kako ćemo zakon. E tako da se sve obraći, sestre, pa ćemo biti bolje.